Nastavljamo dalje sa jutarnjim programom. Doktor Darko Miloševski sa nama, specijalista plastične, rekonstruktivne i estetske hirurgije, i doktor Ivana Vučelić, dermatolog. Dobro jutro. Dobro jutro vama. Dobro jutro. Uskoro će nam se i uključiti i pridružiti gledalci, s obzirom na to da će kolege ispisati broj telefona na ekranima i moći će da vam postavljaju pitanja. Doktore, sve nas zanima u vezi ove estetske i rekonstruktivne hirurgije. Šta da rade devojke koje imaju biopolimer u ustima i kada odluče da se operišu i da to sklone? Ovako. To je postao veliki problem. Jeste, postao je problem. Prvo, prvenstveno, dobro jutro vama i vašim gledalcima. Hvala. Biopolimer je nešto što popularno nazivamo duh iz prošlosti. Znači, zvanični podaci su da 92. godine Hrvatska je jedina, odnosno poslednja zemlja sa evropskog kontinenta koja je zvanično zabranila upotrebu biopolimera zbog oznake toksično i kancerogeno. Nažalost, zemlje Zapadnog Balkana, tako popularno ih nazovemo, još uvek nalaze načina i modusa da uvezu biopolimer pod određenim sumljivim pakovanjima, sumljivim ambalažama. Definitivno radi se o veštačkom materijalu koji je trajan i koji je karakterističan po tome što je jako jeftin, jako lag za manipulaciju od strane lekara i što daje kasne komplikacije. Znači, definitivno vađenje biopolimera isključivo mora da bude hiruškim putem. Slažem se, hiruškim putem. I kakav je oporavak? To nimalo nije laka operacija. Ljudi misle da će lako izvaditi taj biopolimer iz usana. Međutim, to je, to dugo traje ta operacija i bolna je, koliko to imaju i konci. Apsolutno, svaka operacija je bolna. Svaka operacija je bolna. I svaka ima konce. I svaka ima konce. Nema svaka konce. Ne postoji hirurgija bez konca i bez rane. Kako ne postoji? Ja sam operisala leđa bez konca. Kako? Lako. Dobro. Evo, ja mogu kao dermatolog da se pridružim i da kažem da ja isto imam često pacijente koji se još uvek onako provlače, koji imaju alergijske reakcije posle biopolimera. Često su to neka crvenila, upale, znači predelu usana, na regijama lica gde su oni imali, da kažem, gde imaju te materijale, onda dolazi do te, da stvaranje tih fibroznih vlakana, ožiljnih promena, čvorića, znači u koži, tako da to stvarno je jedan veliki problem. Dobro, plastični hirurzi se posle time bave, ali opet dođe i kod nas na neku konzervativnu terapiju. Ali evo, devojke se teško odlučuju na taj korak jer zaista ne znaju možda dovoljno o tome, pa zbog toga sam i pitala lekara. Mislite na aplikaciju biopolimera se odlučuju ili na vađenje? Na vađenje. Vađenje biopolimera, znate kako, može, međutim i ne mora da da komplikacije. U suštini ne bi trebalo da se koristi kada je zvanično od Svetske zdravstvene organizacije zabranjen, kada znamo o kakvom materijalu se radi, o trajni. Znači, trajni materijali su zamenjeni zamenjeni hijaluronom koji je prirodan materijal. I nakon aplikacije hijalurona, i ukoliko dođe do nekakvih minimalnih komplikacija, i ukoliko dođe do navodno estetsko neprihvatanje od strane pacijenta, jer pacijentu možda se ne dopadne aplikacija hijalurona i kako to izgleda nakon same aplikacije, dejstvo biopolimera je u zavisnosti od gustine i jačine od 6 do 10 meseci, apsolutno nestaje, imate status pre aplikacije samo. A kada pričamo o novcu, koliko to košta? Zavisno od kvaliteta i od brenda. Ako vam kažem da biopolimer je jako jeftin, zato se i uglavnom mlade devojke odlučuju da to aplikuju sa predumislom da će to njima da reši trajno problem, onda možemo da shvatimo zašto se i određena vrsta i određene kolege upuštaju aplikaciju biopolimera i određene pacijente da im pristaju na to da im bude aplikovan biopolimer. Cena jeste odlučujući faktor. Tako je. A kada pričamo o vađenju, je li to pričamo o 1000, 1500, 2000, 3000, 5000, 10 evra? Ne, ne.
To je znači operacija koja je dostupna i koja se vrši i u javnim zdravstvenim ustanovima, tamo gde postoji aseptična sala za operacije, tako da apsolutno nije. Svode se pod estetske korekcije, međutim daleko od toga da je reč o 1000 eura. Pričali smo malo o biopolimeru. Guto, izvoli. Pa samo sam htio da pitam doktora, na koji način taj biopolimer stigne do ordinacije, mislim, imajući u vidu da je zabranjen? Jeste. Biopolimer je zabranjen i ne samo biopolimer, nego masa veštačkih materijala koji su bili, recimo, aktuelni negde između 90. i 2000. godine. Zato malo bi trebalo država da se pozabavi kakav je način uvoza biopolimera i neregistrovanih preparata. Znači, zaista ne bi mogao da vam na to pitanje odgovorim. Ako na neki volšeban način prođe carinsku kontrolu, ali ipak se on definitivno ugradi nekom od pacijenata. Da. I to je onda indikativna stvar i za vlasti i za... Jeste, da. Doktorka, šta da radimo sa mladežima koji se pojavljaju nakon sunčenja u velikoj meri? Jesu li oni opasni i hoće li se skloniti sami od sebe? Neće se skloniti sami od sebe. Znači, neophodno je da prilikom izlaganja suncu da se štitimo, da koristimo kreme sa visokim faktorom zaštite, da se koriste, što se kaže, i dugi rukavi, šeširi, naočare kad je to moguće. A onda treba da prođe određeni vremenski period nakon sunčanja, znači ne treba doći odmah kod dermatologa nakon izlaganja suncu i pri povratku sa mora, nego treba sačekati da prođe neki 20 dana do mesec dana, pa onda doći da se pogledaju te novo nastale promene ili već postojeće promene na telo. A mogu li biti oni opasni? Pa mogu, te novo nastale promene treba proceniti da se vidi da li su to mladeži ili su to eventualno neke početne vrste tumora ili tako. Znači mora da dermatolog da proceni, da pogleda dermoskopskim pregledom, ali kažem u principu to nisu opasne promene. Često tu dolazi do pojave tih keratotičnih benignih promena na koži, dolazi do pojave hiperpigmentacije, tako da nisu to opasne promene, ali su posledica ono što se kaže dugotrajnog izlaganja suncu. A kad ih ima baš puno? Pa kada ih ima puno, znači da se nismo čuvali, da smo se dugo izlagali, da koža pamti, da je to bilo dugogodišnje izlaganje suncu, da je to u principu tanka, osetljiva koža. Obično su to osobe bele puti, tako da kažem, različito smo osetljivi na sunce i opet kažem, ne reaguje svačija koža isto. Tako da zavisi od našeg, što se kaže, uzrasta, osetljivosti kože, tipa kože, pridruženih stanja kože, tako da o svemu tome treba voditi računa. A kada ste rekli to pretjerano izlaganje sunca, često se ljudi neodgovorno ponašaju pre svega prema svojoj koži, pa imamo situacije kada ga vidite on je pocrveneo ko rak ili kao da su ga sa ražnje skinuli, mislim, šta u tom slučaju uraditi? Pa u tom slučaju sad ako je to neko blago crvenilo mogu i sami da koriste neke emolijentne kremove da prosto nadoknade hidrataciju kože, izgubljene lipide, te masne komponente koje stvaraju kožnu barijeru. Ako je izraženije crvenilo jače koje ide ka onom drugom stepenu opekotina ka pojavi nekih plikova, onda je neophodno da se jave lekaru, da dođe kod dermatologa, da se primeni terapija. A kada je koža lica u pitanju, lice je veoma osetljivo na suvce. Kako da se ponašaju ljudi koji već imaju problema sa aknama, sa bubuljicama? Smiju li oni, kaže neko, što više sunča i to će prijeti? Pa znate zašto? Zato što sunce deluje protivupalno i onda ono njima sredi. Znači smanje se ti upalni procesi prilikom izlaganja sunca, ali onda kad prestane izlaganje sunca, onda dolazi tog rebound fenomena i onda se posle vraćaju te akne. Onda bude mnogo gore nego što je bilo. Znači, valjalo bi da svi dođu koji imaju problema sa licem, sa aknama, sa rozaceom, da ako nisu već upućeni ili već prethodno se lečili ili prosto dovoljno se uputili kako da se izlažu suncu, valjalo bi da dođu kod dermatologa i da znaju da moraju da se štite. Znači, tu su neophodni kremovi sa visokim faktorom zaštite, najčešće 50, zato što imaju i UVA i UVB zaštitu i te kreme treba nanositi na svaka 2 do 3 sata, zato što
kremovi sa zaštitnim faktorom gube svoje dejstvo posle nekih 3 sata. Potrebno je da pacijenti, odnosno osobe sa težim oblicima akne i sa tim nekim drugim kožnim oboljenjima lica da nose i tu mehaničku zaštitu, odnosno nose kačkete, šešire, tako da se prosto ne izlažu u onom delu dana kad je najjače sunce. Doktore, da se mi vratimo na vašu specijalnost. Šta biste vi savjetovali ovim devojkama koje odluče da se plastificiraju, da se zaštite na neki način od takvih preparata? Ovako, prvenstveno da se dobro raspitaju, znači ja često želim da pomenem da određenu krivicu za ovo što se dešava, pogotovo što se desilo u posljednjih par meseci u Beogradu. Pa i godine. Pa i godine. Snose prvenstveno one mass medije, takozvane popularne društvene mreže i medijumi gde svako može da se izreklamira bez obzira na profesionalne kvalifikacije koje on posjeduje ili ne posjeduje. Pacijenti su skloni, to je verovatno negde u samoj ljudskoj prirodi, da istražuju i same procedure, da upoređuju, da komuniciraju međusobno. Imate masu foruma gde se daju kvalifikacije o samim procedurama, a pritom to nisu lekari. Znači, prvenstveno proverite ordinaciju, medicinsku ustanovu, bolnicu, gde idete. Proverite da li je to zvanično, ko radi, kakva su iskustva. Znači, za svakog onog koji se bavi popularnim takozvanim anti-agingom, ja i ne volim taj termin da koristim, znači sve što naruša, to se svodi negde, mediji su malo banalizovali stvar, pa lako im je prodati priču da su to neinvazivne metode. To ni slučajno nisu neinvazivne. Sve što probija integritet i kontinuitet kože, što probija bazalnu kožnu membranu, je invazivna, nehirurška tehnika. Znači, morate tačno da znate ko vam radi proceduru, sa kakvim materijalima se radi, da dobijete izveštaj. Na kraju krajeva, samo zvanične zdravstvene ustanove i ljudi koji su kvalifikovani da se bave estetskom medicinom su relevantni kao kriterijum u svemu ovom. Da li bi drugi kriterijum, odnosno indikator, trebalo da im bude cena? Cena treba da bude definitivno ukoliko znate da je preparat legalan, da je dozvoljen od strane Ministarstva zdravlja i Agenciju za lekova. I cena su javne, znači ne možete vidjeti... Ako nešto drastično odstupa od neke cene... Onda je to definitivno sumljivo. To je definitivno sumljivo, da. Da, vrlo često je to ovako razlog zbog čega se i odlučuju na te nadrilekare i na takve preparate. Tako je, te... Znaju ti nadrilekare da budu skuplji od ovih prava slučnika? Nekad znaju, da. Čisto da bi zamaglili svoju poziciju. Da. Znači, ne verovati sve što se vidi na Instagramu, slike koje se tamo photoshopiraju, pa imate na jednom najobičnijem Androidu aplikacije gde možete da isphotoshopirate, da promenite sliku, a kamoli kada se to radi u nekim jačim programima. Znači, zvanična nauka, zvanična literatura, zvanično znanje i praktični rad nisu uvek na internetu i na Instagramu. Imamo neko na telefonskoj liniji, a nakon toga možemo da pričamo o ovim brazilskim stražnicama, mogu slobodno tako da kažem, to je isto postao vrlo popularno, a devojke se lako odlučuju na taj korak, a nisam sigurna koliko je to jednostavna operacija. Halo, dobro jutro. Dobrodošli. Dobro jutro. Dobrodošli, izvolite. Možem da razgovaram. Izvolite, u programu ste. Ja sam operisala boli u noge, trombozu. Dobro. I menja mi se boja na nozi, evo 2 godine kako sam operisala. Rez je od podkolenice dole niz list. I sad mi sve crvene fleke izađu i to me peče, gori, noga mi je kao utegnuta u gipsu, teška. Tabani po crvene budu nekad ljubičasti. Ne pijem ništa od lekova, bila sam kod mog lekara koji me Slobodan Cvetanović, tako se zove, na Hiruškoj, prvoj. On me operisao, oni kažu da je, kad je ultrazvuk, da je to od kičme, da podignem nogu,
da šetam, ništa drugo. Hvala najveće. Gospodin ima problem, operisala je pa ožiljak menja boju. Pa, sad taj ožiljak, ona kaže da je to nešto i crvena noga, ta potkolenica, to ne znam. Pa valjalo bi da dođe, da se uradi pregled, da vidimo o čemu se radi. Ožiljak može sam da se menja, ono kako prolazi vreme, prosto u početku intenzivno crven, kasnije počinje da menja boju, da postaje bleđi, ono što se kaže da bude stari, ulazi u fazi, da. Tako da, a sad ta okolna koža, zašto je to tako? Trebalo bi da dođe kod otarka, kod dermatologa da se to pogleda, da se vidi. Kada smo malo prepričali, spomenuli akne, od čega one nastaju? Imaju neke akne koje se nazivaju zakasneli pubertet, to pravi ogroman problem davama. Znam iz sobstvenog primjera. Pa dobro, akne nastaje na terenu masne kože i kod pojačane aktivnosti lojnih žlezda. Tako da to dolazi do tog zatvaranja izvornog kanalića žlezdica, gdje prvo dolazi do formiranja tih komedona, mitesera i kasnije kreće sve ono ostalo, upalni procesi, bubuljice i tako dalje. Tako da su i različiti, da kažem, oblici akne i težine oblika akne. E sad sve je češće, ono kako se menja priroda, život, kako živimo, može da se javi i u kasnijem životnom dobu. Da, recimo, sve je češće da se javlja kod žena posle 40. godine i leče se kao i u mladalačkom uzrastu. Tako da, eto, prosto nema neko konkretno jasno objašnjenje, ali se smatra da je to ipak neki način života, stres. Ima li to veze sa hormonima? Pa ima i sa hormonima. Uvijek ispitujemo hormonski status, da. Hvala, imamo nekoga na telefonskoj liniji. Halo, dobro jutro. Izvolite. Pozdrav voditelje i goste, pitanje za doktorku. Da li smijem da primim vakcinu? Ja sam 25 godina, u 26 godina zaradio sam na specifično kožno bolenje, dermatitis, herpetis, formis, during. I dugo sam bio na terapiji, skinuo sam sa terapije, sad 20 godina već nemam nikakve promjene. Da li smijem da primim vakcinu? Hvala najviše. Pa moralo bi da se ponovo urade antitela, da se vidi kako je trenutno stanje, pa onda da se proceni da li može da primi. Znači, bitan je sad trenutan status bolesti, da li je aktivna, da li nije. Znači, moralo bi da bolest bude u nekoj mirnoj fazi, pa da se onda razmišlja o tome da li da primi ili da ne. Hvala najlepše. Evo, pričali smo o ovim Brazilian butt. Je li to jednostavna operacija? To ne može svako da radi. Ne postoji jednostavna operacija. Ne postoji mala, ne postoji velika operacija. Postoji samo uspešna i neuspešna operacija. Znači, i najmanju pigmentnu promenu kada otklanjate, u smislu najmanju volumenski najmanju. Vi se pripremate po svim standardima, po svim procedurama koje zahteva hirurgija i od početka, od faktički pranje ruku do stavljanja tog zadnjeg šava morate da se ponašate onako kako procedura nalaže. U hirurgiji, to sam ja i od svojih mentora naučio, ne postoji malo ili velika, znači postoji samo uspešna i neuspešna. Brazilske zadnjice ili uvećanje tog dela, pogotovo kod ženske populacije, je jako popularno postalo jako popularno sa enormnom popularnošću Kardashianove porodice i ono što su oni svetu prezentovali kao estetsku matricu. Oni su promenile sve, Postale neke ikone tog transformisanja iz jednog lika u drugog. Otišli su malo na tu varijantu da se to jako su dobro iskomercijalizovali svoj izgled. Verovatno i popularizacija njihovih estetskih plastičnih hirurga je bila u podemu. Svaka operacija zahteva indikacije, znači vrši se po indikacijama. Nakon dobro uzete anamneze od pacijenta, dobar razgovor sa pacijentom, zapadnoevropske zemlje i Sjedinjene Američke Države u njihovim protokolima uvode čak i razgovor sa psihologom ili psihijatrom da se vidi kakav je taj psihološki status osobe. Je li neko normalan što hoće da ima to? Pa ne, nekada je i kod nas to bila praksa. Pa sad kada, nekada? Pa verovatno... Da li neko ko hoće da tako izgleda uopšte normalno? To sam čuo od vaših kolega, starijih kolega, da je to nekada bila praksa pre nego što se pristupilo tim estetskim korekcijama, da je tu bio uključeni psihijatar i psiholog koji je procenjivo koliko je to
potrebno za taj mentalni... Znači, tačno mora da se uvidi psihička stabilnost pacijenta, mentalni sklop i da se, što je jako bitno, pogotovo u plastičnoj hirurgiji, nivo očekivanja samog pacijenta. Vi imate pacijente koji imaju realna očekivanja i realno se ponašaju nakon samih intervencija i pacijente koji imaju nerealna očekivanja, koji nikada nisu zadovoljni. Ako vam kaže da je kod 5 plastičnih hirurga uradio 5 plastičnih operacija, vi sigurno kao 6. nećete mu više mnogo pomoći u odnosu na vaših kolega. Imamo nekoga na telefonskoj liniji. Ono što sam ja negde pročitala i čula, bilo mi je zanimljivo negde i smiješno, ali verovatno toj osobi nije bilo ni malo, je da to može i da iscuri, da to... Može svuda da se nađe. Postoje komplikacije, ali da je to tako baš jednostavno, nije. Slažem se, da. Imamo nekog na telefonskoj liniji. Halo! Dobro jutro. Dobro jutro, izvolite, dobrodošli. Pozdrav svim u studiju. Imam pitanje za doktorku Hemato. Izvolite, tu je. Imam psorijazu po glavi, a imam i po telu gde. Kako da se rešim te bolesti, pošto sam išao i kod nadri lekara i kod lekara ovako i oni kažu da to ne izlečio, da je to stresa, pa ne znam šta. Hvala najlepše. Psorijaza jeste hronična bolest, mislim traje celog života, ali može da se lepo stavi pod kontrolu, tako da bi trebao gospodin da se javi kod dermatologa, da dođe da se... primeni odgovarajuća terapija, vidim da ima više promena u tom kosmatom delu, tako da se tu primenjuju odgovarajući šamponi, losioni koji će skinuti te naslage skvame koje ga neće toliko opterećivati i za te promene na telo isto tako treba dati odgovarajuću terapiju, tako da može to sve da se lepo sve. A ima li veze sa ishranom, doktorka? Može nekako ishrana da se promeni pa da se to poboljša? Ne? Pa ishrana donekle može, znači bitna je ta neka pravilna ishrana što se kaže onako bazirana više na tako nekom voću, povrću i tako na zdravije onako. Pa može i meso naravno, sve to samo prosto bez ono što se kaže tako da kažem. U svoje vreme je doktor Višić, ne znam da se sećate vi toga, dosta kao uspešno se borio protiv te psorijaze, izlazio na kraj s njom. Sad ne znam, on je verovatno, ne znam da li živ čovjek. A on je sad čovjek baš onako u godinama, ne mogu da vam kažem da li još uvek radi, ali jeste, bavio se. Imamo još nekoga na telefonskoj liniji. Halo, dobro jutro, dobrodošli. Halo, dobro jutro. Izvolite. Pozdrav svima i pitao bih doktorku, u zadnjem vreme mi se pojavljuju miomi na telu ili viseće bradavice, kako ih zovu. Kako se leči, šta je to i ta? Hvala najlepše na pitanje. To su papilomi koji se najčešće javljaju, znači na pregibima, vratu, pazuhu, preponama. Tu nam je koža tanka, dosta se znojim, ima dosta znojnih žlezda i to je negde sklonost uz te neke, da kažemo, faktore koji doprinose. Ti papilomi se sklanjaju jednostavno radiotalasima, to je aparat kojim se svaka od tih promenica koaguliše na tim mestima budu krastice koje traju neki 7 do 10 dana i lepo se to i uspešno sredi. Laka i brza metoda, nije ništa nešto naporno za pacijenta, tako da može. Doktore, da li razmišljamo pogrešno kada idemo u smeru da dobro izgledamo samo na fotografijama? Da li izgleda da samo za to služite vi, specijalisti, doktori plastične rekonstruktivne estetske hirurgije, a radite svašta nešto, još i vrhunski ste stručnjaci u tom pogledu? U kom smislu mislite da je bitno da se lepo izgleda na foto? Pa to, da ličimo na Kim Kardashian, da ličimo na... To je sve, znate kako? To je sve... Svetske modele. Beauty industrija je perfidno agresivna. Ona nameće svoje kriterijume, svoje estetske matrice, bukvalno postavlja na pijedestalu i jednostavno to vam je kao, znate, kao 11. Božja zapovjed. To je sada lepo i onda se kreće ka tome da se to ispoštuje. Treba da zadržimo individualnost u svemu. Znači, ne možemo svi da imamo iste noseve, iste usne, iste jagodice, da ne može žene da imaju istu veličinu silikonskih implanta. Znači, estetska hirurgija je, mogu da kažem, savršena
grana medicina koja bukvalno može u pravim, kod pravog stručnjaka i sa pravom merom da bukvalno potencira vašu individualnost, jer je to jeste suština lepote. U suprotnom, mogli bi da se razvijamo u nekom pravcu, da se kloniramo pa da budemo svi isti, ako nam je to cilj, a pretpostavljam da nije. A postajamo li sve iste? Pa počinju pogotovo na Balkanu su malo izmesteni kriterijumi za to lepote. Onaj ko je proputovao malo više, mogu je da primeti da recimo svuda se ljudi neguju i bockaju i popravljaju. Međutim, sve je to sa merom. I da se ne primećuje. Znači nije to stavite za sve pare i nije to statusni simbol, nego jednostavno sakrijete malo godine, što i jeste neka čarka, neka lepota u tome da vi pogledate lepu ženu, da ne možete da otkrijete da li ima 31 ili 41 godinu. To je suština lepe estetike. Sve ono što se vidi da je rađeno iz aviona, što je napadno, što je vulgarno, je degutantno i je na granici neukusa. A da li žene u Srbiji najviše ugrađuju silikone u grudi? Definitivno. Od početka 90-ih, znači to je talas koji je zahvatio Srbiju, i to je neki estradni diktat koji ide u backstage-u. Znači, ne samo Srbija, čitave sve zemlje regiona, Srbija, Bosna, Bugarska, Makedonija, estrada je malo predominantna u svim poljima društvenog života. I onda je to što se prezentuje, to jeste ok, estradna estetika, ali ta estetika je za estradu, za TV, za spotove, nije to za ulicu, za fakultet, za biblioteku, za pozorište. A možda bi trebalo preispitati mentalnu strukturu tih ljubitelja, tih ovaj... Pa dobro, i to postoji. Pa onda već ide, celu naciju ispitati onda. Pa nije celu naciju, ali sad ti da generalizuješ. Pa kažem većinu, nemoj se odmah. Da su oni u manjini, čini mi se. Znaš, te klasificirane devojke. Ugrešiš, u to ti izgleda, nigde ne ide. Ba, očigledno, da sam ja prošao. Sve što je sa merom, negde pije vodu i opravdava svoje postojanje. Doktorka, samo još kratko, evo, s obzirom na to da moramo da pređemo na reklame, jesu li štetne kreme sa tim visokim faktorima? Negde smo čitali da kažu da to može da bude jako štetno, ja u to ne verujem. Ne, nisu štetne kreme, one uvek imaju neku hidrantnu komponentu, imaju UVA, UVB zaštitu, znači sve koje su dermatološke, koje pacijente, koje osobe mogu da kupe u apoteci, nisu. Možemo slobodno da koristimo. Hvala najljepše na gostovanju. Dr. Darko Miloševski i doktorka Ivana Vučević bili ovoga jutra sa nama. Prelazimo kratko na reklame, a nakon toga razgovaramo o našim fenomenalnim sportistima koji prave fenomenalne uspehe u Tokiju.